Akcija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, drage poslušalke, dragi poslušalci, ljubiteljice in ljubitelje košarke, dobrodošli znova v Cedevita Olimpija podcastu. Vedno sem si želel enega od naših teh sadržajev vsebin začeti na tak način. Tako da, evo, dobrodošli nazaj v Cedevita Olimpija podcastu. Vemo, neki cajta nas ni bilo, ampak smo nazaj. In kdo boljši gost za to epizodo, prvo v novem koledarskem letu kot Karlo Matković. Karlo, lepo pozdravljam na tem našem vročem stolu. Hvala vam na pozivu in gostoprimstvu. To je najnaposlovilna žurka danes, a? Ma da, što god si rekao. Last dance. Last dance. Da, da. Da. Nećemo, nećemo, plaćemo. Oh. Još. To nije, ja. To ćemo behind the scenes. To dođe onda. To pol pride samo od tebe. To, spontano. Da. Spontano. Da začnemo na začetku? Si za? Da, samo ti. Ok. Tore, prihajaš iz mesta Livno. Mali grad Livno. Da, evo. Bosni i Hercegovini. Evo, vprašanje ki ti ga moram postaviti. Si najviši človek u Livno? Mislim da ne. Tu sam negdje u top 5. Top 5, a? Top 5, ali ne znam da li... Ima, ja mislim, malo veći od mene, ali sam, malo sam u familiji sigurno. U familiji sam definitivno tu top tier, ali u Livnu mislim da ne, top 5 bih rekao, nisam sigurno stvarno, nisam bio dugo onda ovo šta bude prođe. Što se mene tiče, koliko ja znam, mislim da da, ali... Če bi ta trenutak mogu nekomu opisati mjesto Livno i zakaj mu reći i objasniti mu zakaj morate ja priti na obisk, na dopust? Kaj bi mu rekao? Pa, kao zašto bi došao tamo? Da. Pa, gle, ako voliš divlje konje, sigurno otići u Livno, napraviti tur na kvadovima, ideš po planini, vidiš divlje konje, možeš ih hraniš, slikaš ovo ono, dobra klopa kasnije, imaš taj jedan izvor što je lijep, imaš u muzeju naučnica Angeline Jolie koja je nosila na nekom spotu, filmu, nemam pojma. Što isto ono, oh, full. mali grad, mora blizu. Ma u Hrvatskoj, ali 45 minuta, tako da je blizu i more. Sve ti je blizu, jedna ura od Splita. Sve ti je blizu, mali gradić, veseli ljudi. Ako voliš da se zabaviš, odeš tamo malo, ispartijaš se. Fura malo mjesto, tako da ono... Not for a long time, but a good time, znaš? Tako da ono, sitno mjesto u... između Bosne i Hercegovine, ono i. Znaš, ne bi mogu svrstati ni u Bosnu, ni u Hercegovinu, ne na i. Tako da, ono, mali gradić na i. Reci mi, omenio si že da si najviši u družini. Kako visoka sta oče, mama, svi ostali? Pa, tata je ono, 1,92, 3 do 5, tak nešto, a mama 1,75. Imam sestru 2,5 godište koja je 1,95. Imam brata 202, on je stariji. I onda mi ono, svi stricevi, ujaci i tetka mi je 1,80 i preko. Stric 1,90, ujak 1,87, tako nešto, drugi ujak isto. Tako da ono, svi su više manje onako visoki, ono, 1,80 plus. Tako da ono, dobri korijeni. Sestra je igra košarka? Ne, sestra je probala, nije svidjela, probala odbojku, nije svidjela. Vjerojatno zbog ekipe i to, ali je plesala 90 godina. Tako da ono, visoka, vitka cura, tako da je to ogromna, da kažem, ono, stvarno visoka, tako da, za ženu... Pa ja, zelo visoka. Katera su najbolj zanimljiva uprašanja ko si ih že dobio u vezi svoje višine? Najzanimljivija, imam najgluplje. Kako je vrijeme gore, znaš, vidiš li ti gore, znaš, nas od ozgo, znaš, takve gluposti. Onda kao, bil mi došao kući ofarbat strop, promijeniti žarulje i tak te gluposti, znaš. Tako da, ono, nisu baš zanimljiva pitanja. Verjavam. A daj si da će igrati košarko? Daj si prvić dejansko stopio na parket, prijel u roke, žogo? Sedmi razred osnovne, to je šta, 13 godina, tako? 13 godina, da. Radi prijatelja. Da se družimo malo više, on je bio malo oko vani grada. Nisam mogao baš uhvatiti, pa je kao se družimo više, on je već igrao. Kao ja dođem na trening, pa smo tako se nastavili i eto.
Ali si pred tem igral tudi kakšen drug šport? Taekwondo sem treniral, mislim, godinu dana. Taekwondo? Da, da. U žuti viši sam došao i odustao. Zakaj? Pa nije mi bilo fora, nije mi ono... Nije bilo neko ni društvo tu, ono mu rečeno što se meni svidilo da se dopalo tad. Tako da nisam vidio nešto kao u tome. Nije bilo zabavno kod djete, to vam reći. Tako da više sam vidio zabavio u košarci i onda ono... Tu sam se počeo vam reći, ono, i tu mi je svo društvo bilo i tako da ono... Lep, ko te vidimo na parketu, smo te vajeni da atraktivno zabijaš. Zakucavanje su nekak deo tvoje igre, tvojega repertoarja. Daj si prvi zabio. Za 14, ja mislim, godina, tako nešto. Znači, jedno leto po temu ko? Da. Are? Da. Koliko si bio visok? 1,82-3, tako. Da. To mi je bilo na cilj. Pazi ovo, ja kad sam bio kao mali, na selu imam koš koji je manji. I tad sam, tek kad sam počeo, imao sam 1,75-6, kad sam tek počeo. A za 13 godina je to kao, ajde, u redu. I ima manji koš malo kod mene na selu, kod dede. I deda je meni rekao, tetka je tvoj godina s istom mislijom zakucavala. I sad ja kao mali klinac, šta ja znam, znaš, deda me zezad, znaš, heca me deda. Kako da ja sad znam da mene heca, ali ne, i ono su svi ozbiljni, znaš, niko njega ne kao da nemoj da lažeš, nego svi šute, znaš. I sad se ja izložio, to je da zakuca kako tetka može, koja je žensko, kao, znaš, zakuca prije mene, znaš, si lud. I koliko sam se ja puta polomio tamo, kod onog, to ti je asfalt, doslovno kamenja, znaš, i tu ti je garaža ispod, pa se odbija garažu, pa zakucaje, pa znaš, ono, daje samo nešto. I ta sreća, kad sam pripust zakucao na taj koš mali, ja trčim tamo, sprint u kuću, ono, znaš, i da mi kaže kao, ma daj most, ono, zezo sam te, znaš, ja poludio, ali mi je bilo drago, znaš, onda je malo, znaš, i ono, to je neka, znaš, nešto malo što ti ostane uvijek u pozdini, znaš, da je htio malo, znaš, i onda vam reći, od toga mi je i ostalo to, znaš, onda uvijek ideš, ono, da je zakucaš, znaš, onda malo, ono, da bude atraktivno, i onda, ono, idol mi je bio ko malom LeBron James, još dok je bio u Miami-u, i onda sam gledaš, ono, njegove zakucavanja sa dvije medijom, Eli Upovi i to, da mi je to bilo, ono, vrh, ono, to bi ja radio, znaš, kao, kako je ovo, znaš, moguće, znaš, ono, nerealno, i onda, evo, sad imamo tu što imamo zakucavanja, jel? Zabijanja, tako da, ono, imamo još to neki small story. Se pravi, u bistvu, tekmovalnost, competitiveness je nekako u tebi pa ono, malega. Da, da, uvijek imaš nešto, znaš, moraš da se dokažeš nekom, znaš, to mi je ono, znaš, kad nekaš da ne možeš tebi, ono, da se dokažeš da možeš, znaš, pa makar je trebalo, ono, da pokažeš da možeš, znaš, to mi je ono, nešto što je onako meni zabavno, tako da, ono. Prijel sam informaciju o temu kako je izgledao prvi trening ko su te prišli valivno gledat ljudje iz CD-vite. Da, da. Kada se spomniš tega prvega treninga? Pa što najgore, sad mi je matko rekao prije, nešto smo pričali i da mu isto Bažda rekao kao kako je smiješno bilo kad su došli u Livno, Bažda je došao u Livno da gleda neki trening i mi smo trenirali u nekoj maloj školi, škola Šup, pozdrav za školu Šup i Sašu Grabovca i za cijelu ekipu što je bila tamo. Tako ono, malo školi smo trenirali, dobro smo dobili, znaš, na terminu sat vremena. Izašao sam, u susjed su nam izašao sam, ne znam da se to plaćalo, nije nebitno. Ali, ono, nešto se treninga toliko, a znam da je bio zabavan trening, bio je dobro, stvarno je bio dobro, znaš, nije bio neka trema, ono, jer si kao kući, ono. I, stvarno je bilo zabavno i poslije išao na neki ručak i to, tako da, ono, baš mi je malo slika ostalo u glavi, a znam da su bili onako sjede na klupici, ono malo drbeno je značajno. Znaš, gdje smo mi došli, znaš, kao sad kad ti pogledaš iz ovog tipa tu, dođeš tamo, znaš, ono, downgrade totalni, ali ono, to su klinci, tako da, ono, znaš, tako mora bude. Potim si leta 2016 si prestupio dejansko v Zagrebiško Cedevito. Kako je pravzaprav prišlo do tega? Kako si ti doživio tisto obdobje? Pa znaš, tako mali ti ono sve, ja sam ono iz malog grada, ne znam kako je napravljen, nisam nikad bio daleko od kuće, znaš. I ne znaš, još sam bio od kuće, doslovno u Zagreb otići, znaš. I nisam bio nikad prije i otići od kuće, znaš, bez svoje i ovo, ono, bilo teško, znaš. I ono, prvi pola godine je bilo ono, hoću kući da se vratim, stvarno, znaš, ono, nije to za mene, ovo, ono, znaš. I kad sam vašao kući za Božić malo i kad sam se vratio, više sam ono, tu sam ono, tu je nekada bila prekretnica u fazonu, ono, ma dobro je vama, znaš, kao super ekipa, ono, kao dobro je, znaš. I tu sam ono, tada sam bio u fazonu, što sam više kući, to mi je više smoro, hoću nadat u Zagreb, znaš.
Tu mi je bilo stvarno ono, ta neka prekretnica poslije tog Božića tu. Kao da, ono, da se može nešto i napraviti, znaš, da je bio Jordan Brand Classic. Mislim da je bio iste godine ili godinu poslije, stvarno nisam siguran, godina poslije. Tu si isto onako vidio ono, da nešto stvarno može biti što ono dobro. Tako da onaj, ono, lijep put, lijepo neko, ajmo reći, ono, lijep memories, tako da ono, sjećanja, jel? Tako da ono, drago mi se prisjetiti nekada, znaš, tako da ono. Torej, najprej si bil dve leti del ekip mlajših starostnih kategorij, bil si kadeti juniori. Da. Tako da si dom košarke CD-Vita si spoznal povsem poblizu, ne? Da, prošel sem sve doslovno. Kakšen vtis je na te pustil celotna infrastruktura v Zagrebu, kar se košarke tiče? Kako misliš, kao... Dom košarke, training, practice facility. Aha, pa to je stvarno na top nivou. Stvarno imala si sve od teretana, imaš tri dvorane u tom cijelom hangaru, sve ti je tamo od fizija, doslovno u predkadetima imaš svi fizija do dva fizija. Neki klubovi imaju jedva jednog za cijeli sistem, tako da ono stvarno što se tiče organizacije, to je na vrhunskom nivou bilo sve. Sve se znao kada je trening, kad nije, kad je tekma, kad se ide, kad se dolazi škola, trening, kako su isto izbalansirali, stvarno ono, sve je bilo to na top nivou. Tako da sve nam je bilo blizu, tamo smo živjeli, samo na Kajzerice gdje je bio velesajem, taj hangar. Tako da ono, stvarno je bilo sve organizirano da budete sve blizu i pristupačno. Tako da ono, stvarno, što tiče organizacije, top. U sezoni 18-19 si na to odigrao tudi prvo tekmo u članske konkurenciji u dresu CD-Vita, a se spomniš proti komu? Zabok. Ne, Osijek. Jednostice Osijek. Jednostice Osijek, 12 pojena. Ne, znači imam pravilne informacije. Imaš pravilne. 7. oktober 2018. Double digit je bio pojena. Osijek. Dobro. 18 minut, 10 točka. 5 skoka. To, bravo. Upam da mam pravilne informacije. Našao sam ih na internetu. I mislim da je bio jedan poster tu isto. Mislim da je bio jedan poster. Mislim da sam možda ljudi video. Mislim da su posnetki da su na YouTube, tako da treba to pogledati. Mislim, če niste pogledali, pogledajte. Pa izbaci ljudima, ubacim, usjeci im u video. Da sam odam u video, to je to. Ja dobam sam monitor u video po tem. Da, mislim da jeste to bilo. Darko Bajo se stira. Ja. I še prej, se pravi 2017, si že prej omenio Jordan Brand Classic. Da. Kašna je skušnja bila to zate? Vrh. Znaš, ideš u Barcelonu, svi ono tvoje godište tamo, vidiš kakvi su, znaš, momci tvoje generacije i godišta, znaš, mislim, opet nikad ne znaš, svake godine izađe neko novi, ispliva neko novi, tako da, ono, te godine stvarno bilo vrh i, ono, za nas, ono, klinci dođeš tamo, dobiješ toliko opreme i toga što je meni bilo, ono, wow, znaš, kao, ono, to su neke stvari koje su skupe, znaš, koje, ono, znaš, ne možeš se priuštiti, kao, znaš, mislim da sam bio stvarno, wow, znaš, ono, dvi torbe velike, pune stvari, ono, ja idem tamo i govorim mi kao, ne, ponesi samo par gaća i četkicu za zube i pa, i to je to, znaš, ja gledam, ja došao tamo, onda biš dvi torbe puno ono, opreme, znaš, ono, majice, trenirke, jakne, patike, papuče, što god si htio, tajice, ono, podmajice, znači sve, ono, obuku te, znaš. I onda, tamo je radio top treninge, top tekme što smo imali, budem izabran za Ameriku da se ide, odem u Ameriku i tamo stvarno odigram top, pošlam tamo sa Gigi-em, bili smo skupa, mi smo skupo u sobi. Stvarno, a? Ma da, i dok su svi išli, tipa, završi se trening i to, ti bi došao realno u 9 hotel i to, uvečer. I svi bi išli onako dole, imaš kao playground i to, stvar imaš veliki, ovako kao sobu je bila i ono, imaš PlayStation-e, pikada, biljar, sve živo što je bilo, stolni tenis, ono, znaš, sve živo, ono, stolni nogomet, sve si imao. Ali ajmo bi došli i jet lag bi nas ubio i spavanje, znači taj dio smo propustili skroz, tako da ono, ali nam je bilo stvarno super i obić New York i Brooklyn, stvarno ono, Barcelona isto, onako smo malo vidjeli igre tamo u Camp Nou, tako da ono, bi to smo isto obišli, sve smo obišli tamo, tako da ono, top stvarno iskustvo, baš ono, i koliko sam ljudi upoznao tamo, stvarno ono, i sjećamo se svi u ono, znaš, nekima se i čuje što je tamo, tako da ono stvarno vrh. Iz Zagreba je sedila selita u Beograd. Potpisao si profesionalna pogodba za CD-Vita i na to si se preselio u Beograd, najprej OKK Beograd, potem Mega. Kakšna iskušnja je to za te?
OKK Beograd je bio stvarno teži, vam reći, put za mene, jer ono prva ta seniorska sezona, bio sam tu s Rokom, Rok se nažalost povrijedio mid-season, je bilo baš ono mnogo ups and downs, više čak downs nego ups, i bilo je teško mi se prilagoditi tamo. I ta godina kad je bila korona, ta cijela liga je prekinula ranije, i kad sam se vratio, vam reći, tu kao godinu ono, volim da zaboravim, koja se nije desila, stvarno ono, bila prošla. Tamo već neko dobro iskustvo, više manje, ali to je to. I onda u petom mjesecu kad smo se vratili posle te korone, smo trenirali malo s Megom i to. I mislim da je taj dio, taj period, vam reći, peti, šesti mjesec, pomogao dosta. I onda pripreme za sezonu sa Vladom Jovanovićem, u Megi i našto svim igračima koji su bili tamo, eto, Filip Petrušev, Marko Simonović, Tepić, svi ti neki talenti što su bili tamo koji ti baš pomogu da rasteš skupa s njima, tako da ono, rad u Megi je stvarno se isplatio mnogo za mene. Tu sam se pronašao ko sam, šta sam i ono, sve što sad radim, samo reći, naučio tamo većinu. Navikao sam se na neke stvari i naučio sam kako pristupiti nekim stvarima i kao osoba sam se razvio dosta, tako da ono, to su neke godine tamani kad sazrijevaš dosta, ta 17, 18, 19, 20, znaš, to su neke godine kad sazrijevaš mnogo i onda mislim da je stvarno bio top izbor za mene da sam to uradio, tako da ono, nešto što ću cijeniti, pamtiti za život, znaš, to je što sam počeo i gdje sam ono, reći, izgradio se ko jesam, što jesam. A se spomniš svoje prve tekme Ligi ABA? Prva tekma Liga ABA, Ajuke. 3. oktober 2020. Ligu Kea... U Laktaši. U Laktaši. Nisam se upisao, mislim. Ne. Ne. Malo već kod dve minuti na parketu. Nisam se upisao, ušao na kraju tekme. A jedna blokada? U malo dvije. Sjećam se. I jedan turnover. I jedan turnover. Bilo je koraci ispod koša. To se sjećam. Ne, i onda druga tekma... Druga se ne sjećam. Kući. Ne, mi ja sam provjerio, sam učio se spomniš prve. Da vidim kako je. Prvi, da, da. Sjećam se. Eurocup prva tekma. Eurocup prva tekma. Preskočio sam, znači nisam igrao gdje je igrao za ekipa što godine u Burs. Burs sam preskočio, bio sam ozlađen. Prva tekma Eurocup. Ovo našli. Opa, prva tekma Eurocup. Brain freeze, stao sam. Stvarno ne znam prvu tekmu Eurocup. Možeš mi hintat možda koji mjesec i šta, ali... Evo, sekunda mi ne. Znam, Ljetka Belis. Ljetka Belis tamo. Ljetka Belis tamo, sjećam se kad sam počeo prvu tekmu tamo, odigao sam top tu tekmu. Vjero se, ja? Da, da, 17 ne spremio tako nešto. 17 točki, 7 skokov. Da, da, 2-3 asista. 2 asista, 2 blokade. Opa. A, presiđu... Spomenem se, spomenem se. Pa vidim ja da imaš tak... Ko LeBron James spomin, a? Da, ko LeBron James. Znači, prošle godine je bilo, nije bilo daleko. Te prve pamtiš, ja. Prve pamtiš, onda poslije ovo... Znači, prvu i zadnju pamtiš uvijek. Ovo je srednje, slabo. Teraz, ja. Mego, kod si preomenio, Marko Simonović. Predan je očeo u Mego, je bio u Ljubljani. Tagrač je deo tagratne petre Olimpije. To je naš čovjek onda. Ja. A ste se kje pogovarali u Ljubljani, ti je kje omenio predan, u bistvu si se po tem... Prije Ljubljani je u Megi dok smo bili pa o Ljubljani. Ko ste bili u Megi, ste se pogovarali kao Ljubljani, kje omenio. Ti je predstavio pa, ono, mjesto... Rekao mi o gradu, kakav je grad i to, o klubu, onako, nisi mogao ni da pričaš puno, što se spojio sa Cedevitom, pa onda, znaš, sve je bilo kao, ajmo reći, drugačije, novije, ne znam, ne znam šta očekivati, jel? Tako da, ono, on rekao da mu bilo cool, da je onaj, stvarno, još živo dok je bio tu, tako da nije rekao ništa loše, tako da, bravo si ki, lijepo od njega, tako da, ono, small talk je bio samo. In potem selite v Ljubljano, CD Viti Olimpiji, ta sezona 22-23, tvoja prva tu.
Kakšen spominu ti je ostava? Pa eto, poslije tog europskog, duješ s ozljedom, malo to loše bilo. Vratiš se i odmah opet na ozljeda. I neki pehovi i onda kroz cijelu sezonu te pratite neke gluposti jer nisi, samo reći, ušao u sezonu kako treba. Nisi spreman i onda mislim da to uvijek vuče, onda jedna drugo. Uvijek te nešto pati i onda bar sam, eto, drago mi je da sam završio sezonu jako. Ali to je isto sezona, dosta ups and downova. Prišto zbog ti ozljeda, ali mislim da sam bio zdravi, da je bilo to malo bolje sigurno. Ali to super iskustvo sa novim suigračima, novim prijateljima što sam upoznao i ono ostalo za život, tipa Amara. Amara ću stvarno, ono, s njim sam čujem ono svaki dan, baš ono, tipa on mi ono ostalo koji je baš bolji prijatelj. Tako da ono, da imaš te neke starije ljude koji se, tipa Jeremić mi se javi tu i tamo, naš stalno, Omić. To su neki ljudi koji ono stvarno ono, osjećati za života i bit će uvijek tu, znaš. Tako da ono, tipa Mularić, ono, vam reći, veteran, baš ono, vam reći, iskusan master, što bi se reklo, To su neki ljudi koji stvarno pamti za život, znaš, onda je ono, stvarno, iskustvo ti je to koje ono, upijaš i učiš od, od njih i kako treba, i ono, učiš biti bolja osoba i ko mladi mislim da to baš znači, da te poguraju i kako su bili isto ono, podrška i na terenu i van njega, znaš, nisu nikad uzimali ono kao je ovaj mlad, kao nego stvarno su i gurali da budeš bolji i htjeli da budeš bolji i bilo im drago kad odigraš dobro, tako da ono, stvarno ono, sezona što tiče iskustva, mnogo dobro. Kaj pa tvoj pogled na aktualnu sezonu, kjer si jedan od nosilcov celotne ekipe CDVite Olimpije, vemo Eurocup žal ne gre po naših načrtih, ABA liga nekoliko drugačna, ampak ti si se izpostavil kot eden od najboljših centrov v Eurocupu in ne nazadnje tudi v ABA ligi. Da, mislim da se ovaj rad, sve što sam radio, a meč od Mega se isplatio do sada. A meč onaj pritisak što je bio unutra, mislim da je sve onako izašlo napolje, znaš. Sad tu ono otvorilo se sve i ono lakše da igram i zreli sam na terenu i van njega i mislim da sad taj rad što sam radio i sam ono kidao se na našu u dvorani i teretani i to da sad sve izlazi napolje. I drago me radi toga i dalje nastavljam tako da radim i ono, top mi je što moji suigrači znaju ono, da ja želim da budem taj i da će mi dati to, znaš, da će mi pomoći da budem takav kakav jesam sada i da mi stvarno pomažu i ono, pokušavamo praviti jedan drugog bolji na terenu i mislim da se to došava i sezone fino. Tako da ono, hvala i njima što mi stvarno napravili, vam reći, ovakvu priliku da imam i da ovako dobro igram, tako da ona, drago me do toga i ono, drago me da sam zdrav. Imao sam eto taj herbet, jel? Mid-season, ali to smo sanirali, hvala Bogu, tako da ono, ništa ozbiljno nije bilo. Tako da, ono, za mene je sezona ko sezona stvarno igrački top za razvoj moj i samopouzdanje i priliku neku za dalje, tako da. Prej so se večkrat vrtela okoli statistike, prve tekme v ABA ligi, prve tekme v članski konkurenci pri zagrebški CDVite. Model, 9 blokad na tekmi s Krko. Kaj se zjutraj zbudil, si rekel, ok, danes talam banane po Tivoli. Kako? Pa Tivoli magic, što bi ja rekao. Tivoli stvarno ono hala koje je ono CDVite tamo reći posljednji par godina dominira, brate. Znaš. Stvarno su odigrali neke tekme, prije sam došao ovdje u Tivoli na vrhunskom nivou. I stvarno se ispostavilo da je neki Tivoli, znaš, unbeatable. Ljudi koji dođu tamo i kako navijaju, meni je to nešto stvarno ono što čini to nešto specijalno, znaš, ima taj neki šmek. Ja mislim da je svima koji dođu tamo neugodno igrat, znaš. Tako da, to jutro što ti kažeš, se probudio, rutina je bila normalna. Sve bilo ko treba i samo tako otvorilo se, ajmo reći, ja sam bio tu ono, u totalnom fokusu i počeli smo tekmu stvarno super i kako smo htjeli. Naš ritam je bio postavljen i tako eto, otvorilo se te neke stvari koje, ono, koje se ne dešavaju baš često, tako da ono, drago mi je eto što sam postavio taj neki rekord što neće tu ostati, ali ono, to je samo jedan put, ajmo reći. Nekog napretka i jedna tekma bila je tu zaboravljena već, tako da ono. Na našem Twitteru, X-u, je posnetak tvojega zabijanja iz tekme Splitom. Se pravi iz ogrevanja iz tekme Splitom. I ta
Posnetek ima trenutno 45.000 ogledov. To je koliko? 45.000. 45.000. Pregleda. Ja. I samo zanima me, katero je bilo najbolj noro zabijanje, ki si ga kadarkoli poskusil, in katero je bilo najbolj noro zabijanje, ki si ga poskusil in ti je uspelo? Znači, koje sam uspio, koje je najbolje, jel, kao što meni kao šou? Ja. Pa rekao bi čak, kao, ali kao može biti poster neki to nešto, a? Nima veze, lahko tudi sam na treningu v dvorani. Sve ovaj sad što je taj video je okay. Stvarno noro. Mnogo ja. Stari prefukano. Ja. Ako je sam probao, pa da nisam mogao, mislim, ispod nogu je isto fora. To nisam uspio nikada, ono ispod obe noge, Aaron Gordon tipa. Mm-hmm. Ali ono, mislim da je to, ajmo reći, što nisam uspio, sam pokušavao, jel? Tako da, ono, sam možda neki ono poster, neki pokušaj postera i to u Megi preko Barčelovskog umalo. Odbio sam se, da probao sam. Tako da, ono, sad, da sjetim još neki koji je bio noro, da sam ono, in game ili nešto, in practice, da sam preko nekoga, ono, ne sjećam se na prvu. Bio je jedan dobar na repci u 17. igrao za Bosnu još, protiv Mostara Zrinskog, na, kao prep games, ono. E, to je bio face to face, ono, baš ozbiljan face to face. Tako da, ono, toga se sjećam. Ali ovako sad da se sjećam nešto drugo, nemam pojma stvarno. Prestižu u meniju Hrvaško reprezentacije. Znaš što je noro? A? Đurišić Eliju protiv Cibone. Kada je bacio čovjek na vrh table, skoro, loptu. Okej. Okay. I spustio se neko što mi je bio noro. Ja? To mi je noro, brate. Što? Zato što je baš bila onako visoka lopta. I ono svi kao, o, turnover, znaš. I ja hvatam i zabijam to. A pa imaš dogovor, recimo, ko svoj igravci koji spiraš pick and roll, recimo, kar pobliže, da ti vrže žogu što... Pa ja više volim gore jer sam gore, onako, hvatam gore sve, to mi je nekako naš navika, nego ovo tu dole, gdje će prkaju ovi mali, znaš. Ali, ono, mislim, svi znaju da kad se zaratim da ako batiš da je to koš, znaš. Ako me neko pogodi u zraku gore, bit će faul. Znaš, a i neće baš ljudi da skaču na ili upir, ono, ajmo reći da je opasno. I sve da ti zadriš na nekog da skočiš, ubiće nekog laka će neko pokupiti u facu i to. Ali mislim da je to samo navika igrača da ono znaju da ti ideš po to i da možeš da uhvatiš to kako god da je baciš. Mislim da je to neka prednost kod mene, da kako god da je baciš kako košaća njemu stignem, uhvatim, imam duge ruke i skočit ću i to. I imam tu brzinu da se odrolam brzo od pika, tako da to je samo neka navika bih rekao nego što je dogovor. Ali ako ja kažem, ono, baci rađe gore nego na pot, tako da. Čim više ide to? Čim više to bolje, da. Hrvatska reprezentanca, depresija u meniju. Reprezentacija. Letos vas čaka boj za slovensko reprezentanco. I kakšen je tvoj pogled na ta tvoj dosedani čas u reprezentanci i kakšni su tvoji načrti za prihodnost? Prvo, ja se veselim toj tekmi sa Slovencima, s vama. Možemo kar neki svoj igralca uzdešnjih, ne? Tu ću jako malo da ga, znaš, nabijem prije što odem, tako znaš, ono kao pred ljeta, tako da ono. Ne, stvarno se veselim tu tekmi, jer ono, eto, tu ti je Prle, jaka glas, znaš, bit će tu neki momak koji znaš prije, Donke, tako da ono, bit će tekma za ono, za odige, znaš. Dobra tekma, da. To da bi trebala biti dobra tekma. Nadamo se pobjedi, hvala Bogu. Znači, ono, mi isto. Vi isto. Da i Zoki će biti. Tako da, stvarno ekipa koja ono, top ti da budeš tu i da odigraš protiv njih. Ono, jer znaš i znaju tebe i ono, bit će top in game, ono, malo priča, ono, trash talk i šta god. Tako da ono, jedva čekam to i koji su nam ciljevi, vidjet ćemo. Ne znam još kako će izgledati reprezentacija bolje to, ali mislim da bi trebala biti stvarno dobra. Ako se odazovu, svi koji bi trebali da zovu, ja se nadam da hoće. Tako da stvarno mislim da će biti na top ekipa, družba koja će ono, uživat će i na treningu i na pripremama i na tekmama bi trebalo biti to kako treba jer stvarno je to tipa ljeto što su igrali ovo sada u Turskoj, stvarno igrali lijepo i bilo guž za gledat. Tako da mislim da bi to trebalo biti stvarno ono nešto da se vadimo iz kanala što bi se reklo naš, da krećemo na naše nove pobjede, tako da, eto, da se vratimo na naš put Hrvatske
kakaj je bio prije. Svoji igralci tvoji v hrvaški reprezentanci, številni NBA igralci. Kateri je nate zaenkrat, oziroma nasploh, odkar si del reprezentance, pustil največji vtis? Pa ne, možda Bogdanović, ta lakoća, Hezonja, radna etika, Zubac, ta veličina, taj, nam reći, kao prisutnost ta njega, koliko je dugačak i ogroman. Tako da svakog nekog pomalo, znaš. Simon, reading the game, znaš. Smith, isto neka lakoća, Euroliga, znaš. Hmm. Ta neka klapa isto, znaš. Šarić, koliko je čovjek ono, pozitivan i to, znaš. Svakog ima po nešto, znaš, što možda uzmeš, tako da ono. Ali svi su, što sam vidio, radnici. Hard workers, baš ono. Osim Simona, Simon je bio već u kraju, tako da ono, ali ta lakoća u tim godinama, nerealno. Da se udariva malo od parketa košarkarskog. Da ne govoriva samo o košarki. Hvala Bogu, brate, hvala dosta, Bogu. Stvarno dosta, brate. Maš kakšne hobije ki bi ih radili s nami? Trenutno nemam baš neki hobi, ali imam jedan plan za hobi. Plan, okej. Okay. Siguran, znači to je dev, to sam odlučio i to ću se posvetiti 100%. Znači radim si vrt svoj. Mislim, vrt, mali vrt. I radit ću bonsai. Bonsai, a? To mi je nešto što izgleda, meni to brutalno izgleda. Mene to stvarno zanima kako bi ja to sve to izgradio i to. Ali mislim da to je kad se umirovim prva stvar što radim. Možda i kroz karijeru, ali trenutno sad ne bi radio jer nemam kad i to. Jer to treba stvarno vremena da se posvetiš tome i to. Tako da mislim da je bonsai jedan od prvih stvari. Prije sam ti crto malo. Da. Malo znam da malo pošaram okay. Fino. Imam ručicu malo fino. A ostao sad neki hobi, ono, ima jedan video na Instagramu. Ispijam kafu i boli me. tako da, ono, trenutno sad nemam neki hobi da, ono, da kažeš da je baš ko hobi. Tako da, ono. Ne. Pa dobro, kaj bi imao baš bonsai ko staviš? Bonsai, 100%. Pošaljem ti sliku pa vidiš kako izgleda ta japanska šljiva. Da. Jel trešnja? Šta je trešnja? Pa... Trešnja? Da veće... Vidite, ona sa rozim listovima. Japanska trešnja, da? To ja. To. Češnja, ja. To. Znači to bi imao, ne to bonsai. Imaš isto, možeš napraviti drvo, neko mandarine, naranče, šta god, i da. Bude drvo i dalje ti plodove. Bako male, sitne plodove ti dadne. Koliko fora mora biti. Prejako. I onda kasnije možeš napraviš onu ogromnu, veliku, zavisi kolika ti je saksija, jel? I ako staviš u dnevni boravak, onako ogromni bonsai koji onako ide fino. Znaš, veliko drvo, ali zapravo ono, malo. Znaš, ono je skrivljeno, fino. Pred blokom imam japonsko češnje, to koje je pomlad. Ko za, to sve za cvetiti, isti roza listi, to je... Da, prelijepo, tako? Ja, Ali kasnije to i košta, tako da možeš preprodavati, kužiš. Jer to isto dođe para, što to, ta briga o tome da je to, ti se moraš ruko, ne možeš ti to sad samo pustiti, znaš. To možeš sada lijepo da režeš, da savijaš, da stavljaš one kao, znaš, šta piće da vidiš oko toga, sve mora da vidiš. Mene je to full, mene to ono, izgleda mi top i ono, stavit ću oko tu TV, ovako stavim ispod bonsai. A da mi je da si bi uzeo bonsai, Vedenko bi lahko uzeo neko više drevo, pa bilo po, lahko bi žarnice menio na njih. Tipa to, bak se sam smanjio, znaš, da napravio suprotno totalno, znaš. Kako otklopiš sve skupe, ko enkad priješ domov, po tekmah, treningi, kako otklopiš sve skupe? Kako misliš, kako stignem? Da, ne, da turn off the whole thing, znači da isklopiš sve. Ja čim obučem moje patike, idem u slačionice. Prvo što razmišljam šta jedem, kako se mogu malo podužim danas s ekipom, koliko ću spavam, imam neka serija da pogledam ili nešto, uvečer malo neki ono Sony ili kompjuter, ono, znaš, kao s drugarima malo i sleep, znaš. Ako je lijepo vrijeme, znaš, neka kafica mora da bude, znaš, ono više gledam šta ću pojedem, kad ću spavam i ono, tako na neke stvari se fokusiran i onda ono, uživaš, chillaš, nama reći. To je šta neki chill, da odmoriš, da ono, ne razmišljaš košarci puno. Tipo, razmišljam na dan tekme, večer pred tekmu razmišljaš. Trening, dva dana prije na treningu isto patiš, pa razmišljaš malo o tome, znaš.
ono, pokušavaš ono, keep it cool i ono, samo polako, polako. Pozitivno i polako. Tin Rok Radović. On mi je že na podcastu mi je par stvari povedao. Dobro. Uspominio mi je ostalo kako si ti prišao prvi dan letošnje sezone, ko smo imeli novinare dol, kako si ga prišao spraševati stvari pred mikrofonom, on se drao na te da si je želeo da greže to poleti u NBA, spomniš? Da, a reci mi, kako se je začelo vajno prijateljstvo? Pa tek kad je došao u Cedevitu, on je došao, pazi, ima brata koji je tad ličio isto on. I ja sam mislio, gledao, blizanci došli, znaš, koji igra s nama, znaš. I on je bio stavljen godinu stariji od nas. Ja sam bio, superstar, a? Ja, znaš, kao, ovaj, neki superstar doš. I, stvarno, eto, kroz to nekamo reći, druženje tamo i kroz neku šprdnju, on ti tek je došao, samo spavao i trenirao, nije se družio s nikim. Ti mi došlo da mu kucamo, znaš, na klinici, šta znamo. I on bi nas napušio kao, znaš, kao, oj, spam, druže, znaš, ide dole, znaš, ono, ide doma, znaš, kao, pusti me da spam, znaš. I malo po malo skrenuti družiti, eto, kliknuli smo, taj neki isti vibe smo imali, i uvijek smo kliknuli i onda, ono, gdje god bi bili, išto bi skupa uvijek, znaš, ne znam, moj bi cimer bio u školi, ja i on bi, znaš, odrade, to ja nego uvijek skupa, uvijek smo bili to što skupa, i gdje god smo išli smo skupa, i baš nam bio taj top vibe. I ono, tu smo kliknuli od malena i ne smo uvijek se družili stalno, svaki dan si bio skupa, ono, dan, noć si skupa, znaš. Tako da, ono, svake gluposti smo da skupa, doslovno smo pošli, ono, da kažeš sve, ali baš sve živo. Tako da, ono, šta god da možeš zamisliti da se možda prođe s drugarom, mi smo to prošli. Od najgoreg do najboljeg, tako da, ono, stvarno, imali smo i scena, i dobri, i loši, ali ono... Ajde, povej kašno, evo ga, povej kašno. Ne, okej. Znači šta je ovo, brate. Tako da, dovoljno, ali... Ono, stvarno je bilo super, ono, s njim, eto, taj period, eto što godinu dana smo bili razvojeni samo. Tako da, ono je došao kad sam i ja došao sa Devitu. Znači smo bili razvojeni samo tih godinu dana, a ostalo smo ih skupa, sad nije već koliko 7 godina. Tako da, ono, to je neko prijateljstvo, kumstvo, što bi se reklo čak. Ritin Srajca, rečemo. Kako? Ritin Srajca. Ritin Srajca. Ja, kod Ritin Srajca, nerazdružljiva. A, kumovi kao? Ja. Riti srajca, meni to zvuči malo kao nešto drugo. Ne, ja, malo tvoja. Iz riti u jajca kuviš kao što tako zvuči. Pa ne jajca što. Ovo blipaj, blip ovo. Ko će ta trenutak pogledaš nazaj, še vedno si na nek način na začetku svoje košarkarske karijere, še vedno si mlad, ampak će se ta trenutak ozreš nazaj, na celotno karijera do sedaj, na svojo športno pot do sedaj, teh zadnjih 10 let, kaj bi želel takrat vedeti, kar veš zdaj? Da se opustim više, znaš, da se opustim više, da se ne stresiram toliko, da vjerujem u sebe, znaš, i da neke stvari treba da pustiš, ono, stvarno, i da se ne zamaraš, znaš, neke stvari više na životno nego košarkaški mora biti neki put, tako da, ali da neke stvari pustiš, da neke stvari nisu toliko bitne i toliko veliki koliko misliš gdje su. I to je to, znaš, doma, take it easy, ono, step by step, day by day, znaš, nemoj overthinkat toliko. Overthink bi, ono, stvarno bi rekao da nemoj overthinkat za ništa, ono. Ako se nešto sviđa, uradi, ako nešto hoćeš napraviti, znaš. Tako da, ono. Liga NBA. Leto 2020, NBA draft. Si spao med draftom, ali si ga spremljao? Si spremljao, a? Brate, do 6:05. Yeah. U 6:05 je bio. Dok su bile reklame, buraz. To se zbog. Dok su bile reklame, buraz. Ali dobro, dobio sam vidjet. Dobio... nećemo dati sponzor. Nećemo dati sponzor. Okay. Čokoladica je bila, nećemo dati sponzor. Pametno. Nema sponzora, samo se Devita i Zala. I bar kafe. I Argeta, i Kokta, i Adidas, tako da nema reklame za... A baš sve dobra čokolada, izgleda dobro. A brate, neka kao zdrava, ovo ono, ali, znaš, nije bitno. Mogu reći na našem, kao budi
Budi dobar se zove, samo na njihovom, tako da ono, to nije reklama. Tako, sve si rekao. Znaš, to nije reklama. Ne. To nije reklama, tako da ono kao, budi dobar, ta reklama je bila i ja rekao dobro, ali eto, u 6.5 je ono bilo. A ono, čekaš, gledaš, ono, bili mi tu najbolji prijatelji, bio je Rok isto u Livnu, svi smo bili u Livnu. Mm, mm. Tako da ono, familija cijela, tako da ono, sprdali se, zafrikavali se, spavali tamo, ošli kad se neki ručak, ono, sprdali se, ono, moći. Mislim, ono, kad se to desilo meni, to ono, dok ti ne odeš tamo, dok vidiš to, nije ti, znaš, ono, dok ne vidiš tamo. Yeah. Tek kad sam došao na same like, sam, ono, ušao u sobu, ostalo sam neku opremu i to, ono, kapu. I tek te dobiješ, ono, malo, znaš, vidiš. Da, je, a što, mm-hmm. to je to, kao, ovaj, tako da, ono. I izdekao se da jansko seliš u Severnu Ameriku. Kaj pričekuješ od celotne iskušnje? Pa, očekujem, iskreno da će biti teško, iskreno. Biće teško, prvu godinu, sigurno. Kako god da bude, ovaj, da igram dobro, da ne igram uopće, znaš, što god. Mislim da će biti teško jer na prva godina tamo nemaš nikog, svi su novi, svaki ima svoj život. Ovaj, biće puno rada, drugačija košarka. Tako da ono, očekujem tu neku težinu, ali očekujem isto neko novo iskustvo i neku zabavu. I ovaj, veselim se napretku što mogu da napretujem jer znam da imam toliko prostora, da ono, veselim se da vidim gdje i koliko mogu napredovati, dokle mogu doći, koja je moja razina i znaš, gdje je moj plafon, znaš, to još da vidim, znaš, i možda se taj plafon i probiti, znaš, ko zna. Tako da, ovaj, ono, veselim se stvarno i ono, nadam se najbolje mi, iskreno sam se nadam, bez ozljeda, ostalo, kako bude, brate, nek bude, znaš, kao. I, Zdeko, se poslavljaš od CDVite Olimpije, ko se poslavljaš? Od CDVite Olimpije. Kako se pozdravljam? When you're saying goodbye to CDVite Olimpije. Dobro. Kada? Ne, zdaj. Sada? Sad. Sad kad se posloviš od CDVite Dobro. Olimpije. Šta? Imaš kakšno sporočilo za klub, za navijače, za svoje gradce? Kaj bi im želio reći? Hvala i doviđenja. Pa ne, mislim ono, stvarno falit će mi sve normalno. Zahvalan sam za svaki trenutak, svaku tekmu, za svakog navijača koji je došao na tekmu i navio za mene i za nas. Stvarno, ono, bit će ti ono žao normalno što ideš, znaš. Ali, ono, tako to mora da bude, to je ono. Tako da, ono, falit će mi ti neki prijatelji, naš Rok i to. Ko zna kad ćemo se opet vidjeti, znaš, gdje će ko završiti, tako da, ono, stvarno je ta neka družba će da fali, stvarno, tako je ekipa i sloga i to, tako da, ono, Stožica, Tivoli, znaš. I onda Tivoli se krna vezao, a? Tivoli je stvarno top hala, znaš, prošle godine sam tamo bio ozlijeđen pola sezone, ono, dole ledenoj teretani, ali je bilo top. Zdaj pa za zadnji deo našega podcasta, hitro prašanje. Može. Najljepša hrana? Pasta tartufi s piletinom. Zadnja knjiga ki si joj prebrao? Dr. Dolittle. Tri stvari brez katerih ne moraš živjeti. Družba, kompjuter, kafa. Najljepši šport pole košarke? Formula. Najljepši doma pripravljeno brok? Babina zeljanica. Tri stvari ki ih najraje počneš u prostom času? Pijem kafu na suncu s drugarima, to su već tri, ali nema veze. Doći kući u Limanu na basket, ljeti i kupat se u kadi, chillat, ono, u kadu, chill. Najbolj zgodni spomin povezan s košarkom? Draft. Ne najljepši. Nego? Most early, the earliest memory. Najranija, da. Prvi trening košarkaški, kondicijski bio. Nije bilo uopće lopte, brate. Zamisli to, brate. Najljepši košarkar kako si odraščao? Najdraži, LeBron James. Ritual pred tekmo, ga imaš, kako izgleda? Moram to pisati cijeli dan onda. Može cijeli dan. Lohko, eden koga, znači svaki dan je pred tekmo isti? Isti. Okay. Svaki dan je isti, znači ujutro ako je šuterski, ok. Ručak ovdje kod Urketa ili u hotelu, šta već. Spavanje sat i po plus, znači 2,5 je idealno. Kafa pola sata prije nego što idem na tekmu.
ili baš ako je malo duži bus ride, ako smo negdje pred put s busom, espresso ide, dolazak na tekmu, bandažiranje, dok se bandažiram, vežem ovu narukvicu, izlazim na teren, šutiram, to jest idem se, rolam se, sve vježbe idu redom, prepod pipa, počnem šut sa bacanjima, krenem svoju rutinu, hukovi, midrange, 3-pointers, low post, opet free throws, 360 na kraju, lockerom ulazim više manje zadnji, skidam ovu warm-up shirt, oblačim dres i onaj warm-up i izlazim na one ruke prije izlaska na teren, svinkam malo noge da se opuste i isti ritual uvijek, isti layups, dunks, više manje. Sam ga cijeli dan upisao. Tako da, ono, dobar sam. Kažeš na glazbu poslušaš pred tekmu? Ne slušam glazbu pred tekmu. Mislim da kad slušam glazbu, onda se malo izgubim u mislima. I onda nije baš da slušam glazbu, nisam ja vidio nikad slušalicima, mislim. Ono, slušam ono, vam reći, dan prije tekme i to, a na dan tekme volim slušati ovo kao na zagrijavanju, neku dobru muziku i to, dok se zagrijavamo, dok je naš DJ vozi ovo i to. To je malo naš razigra, ali tipa da nosim slušalice u autobusu i to. To više nisam onako nekako me izbaci van fokusa tekme i nije mi, mene ne opušta, mene više gubi. To sam skužio, tako da ono više ono pustim da budem ako onda vidim da čujem sve normalno ako je. Znaš, da se ono stabilizujem i da razmišljam o utakmici i ono. I to mi je u redu skroz. Če ne bi igrao košarke, kaj bi delao? Jednom sam razmišljao da bi volio plivat, a to sam shvatio tek kasnije, tako da ne znam, ono, kad nego košarku, možda bi probao to plivanje. Volio bi neke utrke raditi, neke utrke, nešto, ako formula šta je, mislim, ja sam ogroman, ne bi mogao, ali bi volio neke relike, kartu, nešto. Povećali bi formulu, znate ga. Znaš, pa povećali bi formulu za mene. Ovaj, tako neke stvari, ono, nešto što ima adrenalin u sebi, znaš. Tako da, ovaj, ono, a ako ne, bio bi mahalo, policajac. ne bi te zgrešili na cesti. Ne, ne bi me pogrešili na cesti, ono šta znam, ne bi bio policajac, ono gubam gluposti, ono, bio bi nekom sportu opet, ono, neko plivanje, pošto sam dugačak i to, nije baš da nisam... Nije, ono... Stari, imaš unfair advantage zaradi tega, jer si dalje automatično, ne? Ti mogu startat pol sekunde za osobne stali mi. Pa, brate, snađite se, znaš, ali bi, tipa, ono, top mi je to, bilo bi, ne znam, ono, tak nešto, neki sport bi bio opet sigurno, ali ne bi bio neki posao, ne bi volio. Iskreno, ne bi volio neki ured ili nešto da radim, ono, ne vidim se u tome. Tako da, ono, bonsai vrtlar bi bio. Sadio bi cvijeće. Japonska češnja. Japansku trešnju. Kajlo, prišli smo do konca današnjega do podcasta. Konca. To je to, nemaš više ništa. Ne, to je to. Najljepša hvala. Da si se nam danas pridružio tu podcastu, sve kamere su pocrkale. Tako da upamo da se po karkoli videlo, će ne druzga sigurno se bo slišalo, će se ne bo videlo, pa će... Ubacit ćemo, editovat ćemo nešto. Bomo dali umetnu inteligenciju, ja, česi to je to. ChatGPT i ona AI to, yeah. Bude da rešilo svoje, nije problem. Avak, Karlo, što u mojem imenu i imenu kluba, hvala za teh zadnjih par sezon, će ne druzga... Mi da se poznava odkar si tu, deo CD-vite Olimpije, verjamem da ti to tu si ostali, da so hvaležni za od dneva ko si se pridružio u Zagrebski CD-viti dalje, do vse kar si do temu klubu. Upamo da ti je do tu ta klub nekaj nazaj. In jaz resnično upam da in verjamem da tudi si navijači, ko tole posluša, ko tole gleda, da se nam boš, da se boš še kdaj vrnil s to sceno, ali pa tvoj ljubi Tivoli, da priješ saj na obisk, če ne drugega. No. Treba napraviti peticiju Eurokupu Tivoli. Imali bi 15-0, ne 0-15. o, pritisk. Pritisk, ali ne veze, sve to put, sve to dio košarke i zato je tako kako je, zato je volimo. Tako da, ono, hvala vama za lijepe uspomene i za sve što je desilo u ove dvije sezone u Olimpiji i ovi tri nazaj u Zagrebu. Tako da, ono, to su neki moji prvi koraci, tako da, uvijek će biti veselo. Nastavit ću da pratim CD-vitu Olimpiju i da navijam, tako da, hvala i vama na svemu, tako da, eto.
Karlo, hvala. Verjam, da si lačen, zaradi tega, ker so to štartala takoj po treningu, ne? Tako da morava iti jesti in vse te zadeve. Jesti, spavati. Jesti, spavati. Navijači, hvala tudi vam, da ste nam danes prisluhnili. Spremljajte nas na YouTube-u, Facebooku, ponoven tudi Spotify-u, na Soundcloud-u. Hkrati pa lahko v komentarje zapišite, koga želite videti naslednjič na našem vročem stolu. Obljubimo, da bomo tokrat bolj... večkrat se pojavljali, no, sorry, ker smo manjkali do tajta, gremo dalje. Se vidimo, se slišimo kmalo in se vidimo na parketu.